Radiš na sebi? Sjajno. Čitaš, treniraš, meditiraš, ideš na terapije, slušaš podcaste, postavljaš granice i već godinama postaješ bolja verzija sebe. A da li si se nekada pitao kad ćeš biti gotov? Jer možda nisi projekat, možda si samo čovek koji je toliko dugo pokušavao da se popravi, da je zaboravio da živi dok je bio pokvaren. Zanimljivo je koliko ljudi danas ne podnose sebe, ali su to lepo preimenovali u lični razvoj. Uvek još jedna knjiga, još jedna trauma, još jedan nivo svesti, još nešto da izlečiš, još nešto da popraviš. I taman kad postaneš dovoljno dobar za sopstveni život, pojavit će se nova verzija tebe koju treba popravljati. Ali nema veze, samo nastavi. Možda jednog dana konačno postaneš najbolja verzija sebe, tačno na vreme da više nemaš vremena da budeš ono